здрасте, блин, один. Сын. Ćao, brate moj, kako je? Čujem da nije loše tamo, a? Jeste, da, ja bio na bazenu, koristio priliku, pa da. Da će sunce, sad pljušti kišu, potom. Lijepo žuto vamo. Ljubite, brate, lepo sam rekao, bez najmi, ona tamo, brate, ti mi odiš. Pa ne, ali moram negdje da nešto se dešava. Ajde, koliko treba za to? 20 sekundi.